Pa gde ste? Pa gde si, Lena? Ćao, jel? Ćao. Uđite. Gde ste? Pa niste se vas sve dugo videle, jel da? Ne. Jel ćete da budete dobra ovaj put? Ajde, dobro, idemo da si igramo. Ajde, uđite, uđite. Vas dve, igrajte se ovde u sobici, ja ću vam doneti sokić i nešto slatko, ali da mi obećate da ćete lepo da se slažete i da nećete da mi kradete šminku, odeću, da lakirate nokte kao što ste to radile prošli put, jel obećavate? Da. Sigurno? Da. Ajde onda, doći ću ja sada još malo. Hoćeš da se šminkamo? Hoću! Moramo da smislimo kako da dođemo do šminke, a da nas ne vide mama i strina. Moram da nešto mislim. Lena, tu se da uđeš. U kofer. Tu se da se sakriješ. Ha, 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 super ideja. Lena, uradi u kofer. Idemo da uzmemo. Wow, to je šminka. Wow, to je minka. Tu su lako zezve nokte. Ja ću da ti da mi ima da vidne.
Ali hoćeš gore? Da. Sada je tebe. Ko će se boliti? Guli. Ja to mam dać.